A kada govoriš o vizijama koji je to obogaćuju, za mene kao nekog laika, ta vizija bi trebala predstavljati novu istinu. Međutim, da li se ponekad desi da ljudi ostanu zaključani u toj novoj istini, da ponište sva prethodna znanja umjesto da ih nadograde? Da postanu robovi, recimo, i boge ili ajahuaske? Pa, nisu, ako, kad kažeš robovi, možda si izrazio tako da što misliš da je to možda neka, da su to supstance koje su, koje prave zavisnost. Ne prave uopšte zavisnost. Da ne može naš duh nakon izvesnog vremena bez njih sam dosezati do novih znanja. Aha. Pa dobro, znaš šta, kažem, svi smo mi različiti. Ja sam, recimo, možda i preterivao sa čestim ispijanjem ajahuaske, znaš. Obično se savjetuje ljudima tako, par puta godišnje, recimo, kako, ko hoće, možeš i tako reći, ono, svaki dan, ili ti, ajde, otprilike u Peru se radi u nekom, ritmu tri puta nedeljno, eventualno neki put upadne i četvrti put, pa i peti put. Ali, kako se zove, ima istine da džaba ti ta ajahuaska i to veče, ako ti to ne implementiraš u privatan život. A da bi implementirao u privatan život, treba ti i vremena, znaš, u praksi, da to, ono što si shvatio i doživeo, da to polako raspoređuješ nekako u svom načinu života. I, sad, znaš kako, na ajahuasci se mogu osjetiti tolike količine ljubavi, one prave neke ljubavi, kao, nikad ja nisam osjetio ljubav na takav način kao recimo, što je, dobiješ od ajahuaske. Jer bukvalno ajahuaska te poveže sa univerzumom, sa Bogom. Ja nekako tepam, ili ja zovem ajahuasku kao da je Božja sekretarica. I to stvarno tako jeste, ti kad si pod ajahuaskom, ti tačno to tako i uvidiš i doživljavaš. E sad, kažem, možda nema potrebe, kako se zove, za čestim unošenjem, tipa jednomesečno, ali jednomesečno prošeni vikend ili kako već, ali, znaš kako, meni lično je to profesionalna deformacija, znaš, ja se bavim time, znaš, ja nisam u stvari ajahuaskeros i curanderos, ali pomažem pomalo oko toga. Tako da, ali onaj ko jeste taj šaman, taj curanderos, on isto gucne malo, znaš, tako da, onda, kako se zove, ti jednostavno, ono, kao, kad gucneš malo, ti si u tome, znaš. I sad, da je huaskeros, ne treba mnogo ni da popiju. Neko popije samo kap dve, znaš, i uskoro je konektovan sa izvorom svojim i nekako kanalizira te energije i brine se o svima i štiti taj prostor i donosi, preko tih kanala, te energije koje, utiču u tom momentu na ljude.